Только все победил, потом уже мы сюда прямо скинули. А ты что? Нельзя на сплотку. Тошить горы. Sada kada ste uzeli ugovor, šta to za vas znači? Kako se osjećate onako? Sigurnost neka? Pa, u smislu kao sigurno. Sve i sve isto. Radnik su kao radnik sam osjećao. Ali ipak sada ste, znači, rešili jedno važno pitanje. Sada pa da, posle to je pogojno. Evo sad sam te sreće da imam, da sam dobila za stanje. Šta vam to znači? Veoma me raduje. Pa neka sigurnost nešto. Mislim, posle toliko godina, mnogo se čovjek sigurno osjeća kad ima odrešenje. Kako biste možda ovako malo detaljnije opisali ovaj trenutak sada kada primate uručenje o stalnom radnom odnosu? Pa, kako bi opisao? Dugo ste... Normalno da smo svi sretni. Čekali smo taj trenutak, znači puno. Naravno, kao za svakog što bi značilo jedna sigurnost u poslu i 10 godina u obuci.